Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Kako smo uopšte došli na ideju o etnoselima? Šta je to u njima što nas navodi da ih danas sve više posećujemo, sve više proučavamo i o njima pišemo? Da li je to odrednica za naselje koje se gradi u seoskom ambijentu ili selo sa starim, većinom napuštenim kućama? Kada malo bolje razmislimo, to je naša kultura, naše nasleđe, naša istorija. Sve ostalo su veštačke tvorevine koje će možda jednom u dalekoj budućnosti postati etnosela. Možda će najbolji odgovor na ovu temu dati etno selo Stolovo u blizini Paraćina, koje smo posetili u odmakloj fazi nastajanja i koje vam predstavljamo u današnjoj epizodi. Etno selo Stolovo nalazi se na samom Koridoru 10 i to na 150. kilometru od Beograda ka Nišu, između Ćuprije i Paraćina u zaleđu restorana Tito, sa čijeg parkinga se i ulazi u etno selo. Prilaz takođe postoji i iz pravca Paraćina i Ćuprije. Etno selo Stolovo. Domaćin Stojadin Radivojević Stole. Dobar dan. Dobar dan, dobro mi došli. Bolje vas našli. Danas imamo zadovoljstvo da budemo vaši gosti i da se upoznamo sa etno kompleksom koji može da posluži kao obrazac, primer drugim etno selima u Srbiji. Odmah na početku da vas pitam, zašto naziv Stolovo? Pa, bilo je više kombinacija oko imena. Iskreno, u hodu smo nešto razmišljali. Pa trebali smo kao Sveti Nikola, crkveno ime, trebalo je dosta nekih papira i onda smo, eto, ja se zovem Stole, u zapadnoj Srbiji kažu Stolovo. I onda to je tako nametnulo se slučajno, i eto, ostaće Stolovo. Ovde kod vas postoje brojni sadržaji. Hajmo u kraću šetnju da nam ih u osnovnim crtama predstavite. Može, evo ja ću da... Nije nam baš vreme nešto naklonjeno, ali iskoristit ćemo da se što više od toga vidi. Dosta je napravljeno, ali dosta je u perspektivi. Poenta je bila na taj ugostiteljski deo, poenta je bila na smeštajnom prostoru i nešto od starih zanata. Stari zanati koji već iščezavaju, koji se zaboravljaju. Aj, počet ćemo od njih. Nije problem da, pošto je to bila neka poenta, da ne bude samo objekata, da ne bude to neki muzej na otvoreno,
nego da se nešto živo događa, da se razlikuje, da ima nekog sadržaja. Moram da primetim i grandioznu površinu na kojoj se prostiru sadržaj etno sela, a građa od koje su sazidani objekti pravi iluziju da smo se vratili nekoliko vekova u prošlost. Pa dobro, po kompleksu to je neki 2,5 hektara. 2,5 hektara površine. Ima izrađeno po katastru oko 5.500 kvadrata prostora. Najveći deo zauzima smeštajni prostor. To su ta neka 3 konaka koja su u našem, iza nasu. Ta 3 konaka imaju po 18 soba. To je 54 sobe i ima manjih objekata moravskog stila. To su posebni apartmanski deo, odnosno apartmanski tip. Objekti su moravskog stila jer je to autentično sa ovih prostora. Znači, materijali su sa ovih prostora. Dominira drvo, bele fasade, gde je ovo, i kamen. To su 3 glavna materijala. Negde malo i cigle, ali uglavnom su ta 3 izvorna materijala korišćena. Hteli smo da što više zadržimo autentičnost moravskog sela, znači moravski tip sela. Na početku predlažem da gledaocima predstavimo smeštajne kapacitete vašeg etno sela. Može, slažemo se, hajdemo, da. Domaćine stole. Ispred smeštajnih kapaciteta nalazi se recepcija. Da, ovo je recepcija i prodaja suvenira koje ćemo mi ovde većim delom i proizvoditi te suvenire. I ovo je neko mesto koje je ispred ovih konaka gde je glavni smeštajni deo za etno selo. Ovo je jedan mali trg gde leti se postave stolovi i ljudi koji su na smeštaju da mogu da predahnu, da se pripreme za polazak, da mogu da se što kaže, opuste i okrepe i odmorni nastave put. Stil arhitekture od kojih su izgrađeni smešteni i drugi objekti u etno selu vraća nas u davno prohujala vremena, tačnije 19. vek. Oni su deo tradicije stanovanja na ovim prostorima. Kažite nam, čime ste bili inspirisani dok ste ih gradili? Pa, inspiracija, iskreno, dosta sam toga obišao, pa video i šta je za mene prihvatljivo i trudio sam se da to bude prema ovim terenima i, kažem, sa tradicionalnim materijalima. Htio sam ove objekte sa ovim doksatima, znači sa drvenim gredama i ispustima i što više ovih domaćih materijala da se kombinuju, da budu autentični nekom našem selu, nekom našem ambijentu iz minulih vremena. Tako da nije to teško ako čovek bude tu, provede sa majstorima. Ideja se rađala na licu mesta. Mogu da vam kažem da je gradnja ovog celog kompleksa trajala više od 10 godina. Znači, potrebno je bilo i vreme i pronaći te stare materijale, pronaći stare grede, onda puno kamena, puno tih izvornih materijala. Recite nam, koliki su smešteni kapaciteti etno sela i nešto o sadržajima apartmana, odnosno soba? Rekao sam da imamo ova 3 konaka su centralni smeštaj u njima. 2 konaka imaju po 18 soba i jedan konak ima 10 soba i 2 apartmana. Tako da ovde imamo nekih oko 100 ležaja realno koji sada i koristimo i već su bili angažovani u celom kapacitetu u određenom periodu prošle godine. Ostali smeštaj se sastoji od pojedinačnih ovih kuća koje su moravskog stila i koje imaju apartmanskog tipa, to su apartmani malo veći ovo, a sobe su opremljene većinom u novom stilu. Nešto malo soba smo uspeli da u tradicionalnom smislu, odnosno stilu, u etno stilu, ali se sada radi jedna mala još dekoracija gde će sada sa nekim drvenim površinama i ovo, da se to opet prilagodi ambijentu etno sela. Ovo je jedan mali objekat, apartman od nekih 70 kvadrata,
koji od sadržaja ima dnevni boravak sa kaminom, spavaću sobu, normalno kupatilo i ima veliki trem. Trem je jako bitan bio u moravskom selu za moravskog seljaka. Preferirani su iz prostog razloga kada su velike žege. Onda se na tremovima čak leti spavalo. Znači, zbog tih vrućina. Slavili su slave i trem je bio za jutarnje rakicu i malo meze i bio je jako interesantan i onda sam nastavio da što više taj trem istaknemo. Kažete nam, sve sobe imaju svoja kupatila. Da, svaka soba ima svoje kupatilo, svaka soba ima televizor, dovukli smo internet i kablom i Wi-Fi, sve kompletno vučeno je bukvalno od grada, neki 2 kilometra smo morali. I što je još interesantno, dovukli smo vod za gas, za zemni gas, da bismo mogli nekada, ako je potrebno, da bar kuhinju ili neki segmente sela prebacimo na gas. Da čujemo i koje aranžmane nudite i cene istih. U prošloj godini smo imali cene od 1800 dinara po osobi i bio je na 2 dana noćenja, 3. dan se dobio gratis. Ali smo za sve goste davali na naše ugostiteljske usluge u restoranu, davali smo 30% popusta koji su na smeštaju, što bi to došlo na neku pansionsku kuhinju, a opet mogu a la karton da izaberu šta je njima, što kaže, drago. Ili da promene te specijalitete ili da ovo, a imaju 30% popusta i onda se realno uklapaju. I s ovim danom koji dobiju gratis, ispadamo da smo jako popularni što se tiče te ponude. A da li su omogućeni neki popusti za najmlađe goste? Da, deca do 12 godina imaju upola cene, a mala deca koja su s roditeljima i ne plaćaju ništa. Normalno, tamo do 6 godina ne plaćaju ništa. Deca do 12 godina imaju polovinu te cene, ali smo i tu jako tolerantni, zaista. Ako višečlana porodica i napravi se neki kompromis, tako da deca dobiju gratis taj deo. Gastronomsku priču započeli smo ispred restorana koji je takođe građen u tradicionalnoj arhitekturi. On se savršeno nadovezuje na Veštačko jezero i zauzima centralno mesto etno sela Stolovo. Da, restoran je izgrađen u tom starom stilu, podsjeća na jedan objekat na neki Radolbegov konak u Zaječaru. Dopao mi se taj trem i sve njegova vizuelna spoljašnost. Kapacitet je 70 mesta u samom restoranu, u donjoj etaži i u gornjoj etaži ima oko 100 mesta. To je trenutni kapacitet, s tim što se planira veća sala i veći objekat koji je već započet. Ako neko želi, kao grčki filozof Diogen, da se osami, postoji i burence. Da, ovde je jedan, da kažem, separe ili za zaljubljene pre svega i to je, iskorišćena je bačva. Imamo više ovakvih bačvi koje su napravljene u obliku separea i tu do ovog separea je vodenica. To je buduća vodenica koja je eksperimentalno malo radila. Pored restorana je zasebna letnja kuhinja sa 2 ognjišta, 2 zasebne zidane furune i 2 pušnice. U to smo se i sami uverili. Dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala. Pred nama je pravi gurmanski raj. Sač je aktivan, iznad se dimi meso. Šta trenutno spremate ispod sača? Spremamo svadbarski kupus od 3 vrste mesa. Ide svinjsko, junetina i ide dimljeno meso.
Ovo je standardno jelo restorana Etnos sela Stolovo. Šta se još može naći na meniju? Ovako imamo naša kobasica, domaća, naše dimljeno meso, domaće, rebra, domaća dimljena, slaninica i tako dimljene stvari. Dimljena vešalica, tako sve uglavnom je naš proizvod. Kiseli kupus isto naš, znači mi stavljamo i tako. Da zavirimo malo u kupus koji se krčka. Može, naravno. Posebni specijaliteti iz nacionalne kuhinje su teletina i jagnjetina iz posača, svadbarski kupus, domaće sušeno meso i domaći ajvar. Au, Nebojša, a za mirisa. I koliko dugo se krčka? Pa, 3 sata, prilike, 3 do 4 sata. Malo kasnije ćemo imati priliku da ga probamo. A šta je u unutrašnjem delu prostora? U nastavku prostora ima foruna, tu pečemo hleba. Mi mesimo, pečemo i tako. Tu spremamo i čvarci, naši domaći. Da pogledamo unutra šta se sprema. Može, naravno. Nebojša, ovde se radi punom parom. Sprema se roštilj. Da, naravno. A koleginica je uposlena oko čvaraka. Dobar dan. Dobar dan. Kažite nam šta to lepo spremate. Evo čvarki i hleb tu pečemo. Da zavirimo malo. Naravno. Evo. Gori vatra, sve je spremno. Naravno, sad samo da se stavi da se peče. Pripremate domaće čvarke. Domaći, mi ovde pravimo. Možemo li malo da probamo? Naravno, izvolite. Još su vrući. Znači, skoro je bio svinjokolj. Da. Rekao bi da su hrskavi, već na dodir. Tazi i vrući. Vrući. Ima li šta lepše? Ma da, prste da poližeš. Odlični. I uz njih vruć hleb iz pekare. I hleb izvučen iz pekare, domaći i vruć, bez aditiva, bez ičega. Da štrpne malo. Naravno, izvolite. Ups, baš je vruć. Nemojte mnogo da me nudite. Posle neću znati da stanem. Znači, ako vam se dopada, to je razlog da nakažete ljudima gde da dođu da jedu kod nas domaću hranu. Svakako. Deluje mi da je sve pun pogodak. Apsolutno je sve domaće, to je jedino što možemo iza toga da stojimo. Centralni deo Etnos sela krasi Veštačko jezero, površine 2000 metara kvadratnih, koje je poribljeno japanskim koi šaranom. Stole, to su ti šarani. To su ti šarani, ali ne izlaze veliki, jer oni su hibernaci, negdje topao dan i oni su se probudili. I sad će oni da dođu, doći sad ovi iz dubine. Ima velikih. Iza je i par labudova. Ima i par labudova, oni malo se bave krađom, po jednom i po nekog šarana. Ali eto, navikli smo se sad na njih, dosta su mi zaprljali vode. Postali su ljubimci na neki način. A ove godine bi trebali da se izlegu mladi. Na sred jezera ste upriličili jedan ukrasni letnjikovac. Da, ovde je letnjikovac koji leti jako interesantan. Ovaj šaran je tada jako aktivan. I onda oni dosta oko ovog letnjikovca kruže i onda ljudi im bacaju malo hrane, ostatke i oni postanu neka vrsta atrakcije za decu i za ovo. Što se tiče ovih labudova, oni imaju, dobri su jer preko zime, ja sam im napravio kućicu ovdje, ali nikako ne prilaze kućici. Kad su minusne, velike minusne temperature, oni čitavu noć u jezeru kruže i ne smiju da dozvole da se voda zaledi. I to onda mi pomaže da ne razbijamo led, jer nikako ne može led da se uhvati zbog ovih šarana. Jer šarani bi morali da razbijamo led da bi mogli zimi da prežive, jer oni u hibernaciji ipak im treba zraka. A labudovi, oni ne dozvoljaju da se to zaledi
kruže i tako uvek ostaje taj deo, nezaleđen deo. Oni kruže, ne smije da ostanu bez vode. Priroda je to samo učinila, vidite. Ovo ovde nam je jedna avlija za zabavu, za neke letnje manifestacije koje se u etno selu održavaju. Iza je letnja pozornica, gde imamo povremeno susrete kulturno-umetničkih društava, neke manifestacije koje su u planu da budu redovne i čak pravimo neke tradicionalne, kao što nam je jedno od tih Međunarodni festival folklora. Ovo ovde je zavičajni muzej, znači tu su predmeti koji su već zaboravljeni iz ovog kraja, koji su služili u pokućanstvu i koji podsjećaju na neka prošla vremena. Ovde je avlija gde se u letnjem periodu postave stolovi i gde mogu ljudi ispod ovih stabala, koje do duše još su mala sa hladovinom, ali dosta brzo rastu. Ovde ima jedna letnja fontana koja leti naslađuje malo goste, jer sam žubor vode i ovo i uočljiva je sa svih strana. Oko nje se uglavnom postave stolovi i ovde nam je letnji šank gde se u letnjem periodu prebaci taj personal i da bude bliže gostima. Trem za sedenje koji sada eto ima drugu nameru da smestimo ove ukrašene pijakere. Jezda je Nova godina sada malo skromnije se to zbog same epidemije, ali eto, na neki način smo njih oslikali malo i to je taj sadržaj u ovoj letnjoj avliji, što bismo rekli. Posebno mesto u etno selu zauzimaju objekti namenjeni starim zanatima, kao što su manufakturna izrada grčarije, peć za izradu duvanog stakla, kovačnica, mala pivara, preseljena račka pivnica, kao i dve vodenice, Moravska i Potočara. Navedene delatnosti pomenutih starih zanata će se svakako obavljati tokom letnje sezone, što čini posebnu atrakciju za sve buduće goste. Domaćine, sačuvali ste i stavili u rad autentičan primer dolapa. Da, ovo je dolap koji je do 60. godina bio ovde glavno oruđe, glavno sredstvo za navodnjavanje. Na ovom dolapu se postavi, upregne se konj i on može da za nekih 10 sati navodni površinu od 1/4 hektara. I ovo je bio glavni način za polevanje baštovana sve do pojave tih prvih motora, arana, torpeda i tako dalje. Tako da je ovo jedan sačuvan dolap koji je bio na imanjima u ovom delu i ovde je korišćen da se ne zaboravi taj način. Ovaj deo etno sela najviše privlači najmlađe goste. Da, ovo je kutak za moje životinje kojima se mališani najviše obraduju. Imamo ponije ovde u staji, ovu kobilu Kafingerku koja je eto za jakanje čitavog prošlog ovog leta u stvari bila dobrodošla. Imamo i ovamo nešto od životinja u drugom delu, ali pošto se na ovom brežuljku radi crkva, planirano da se sve ove životinje izmeste, pošto ispod autoputa imam podvožnjak i s druge strane autoputa raspolažem se nekih 2 hektara i izmestili bi se tamo na jednoj puno većoj širini i bio bi tu kao neki mali zoo vrt, ali uglavnom od domaćih životinja, bez zveri, bez ovih koje su interesantnije i koje su jednostavnije za čuvanje i održavanje. Po obilasku sadržaja etno sela nastavili smo druženje sa našim domaćinima prijatnim razgovorom o temama poslovanja u seoskom turizmu.
Stole, impresionirani smo pre svega neimarskim poduhvatom kao i grandioznošću svega što je ovde izgrađeno. Kada se desila ideja da se uđe u vode ruralnog turizma? Pa, evo, skoro punih 20 godina te ideje. Gradnja je moja pasija. Raspitao se i kupio ovde zemljište. Nije baš jednostavno išlo, ali parcela po parceli ukrupnio sam neki 2,5 hektara. Ovaj prostor je trebalo mnogo posvetiti vremena, jer bila je obična njiva, što bi se reklo. Priroda je vrlo malo dala, ali sam ja od nekih neuslova napravio neke uslove da taj ambijent prirodni što više dođe do izražaja. Jer to je upravo i nedostaje na koridoru. Koridor najčešće ima tih restoran, benzinska pumpa i to je čitav sadržaj. Drugi segment je da imamo tu našu nacionalnu kuhinju, tradicionalnu srpsku kuhinju, a za to je opet potrebno ognjište, potrebna je sač, furuna i to je u objektima kakvi su do sad viđeni na autoputu bilo teško ostvariti. Potrebno je širi prostor, veći prostor. Sada bih vas zamolio i za jedan komentar, ujedno i savjet domaćinima širom Srbije. Da li se ceo ovaj poduhvat isplati? Da li ima smisla? Pa, ima smisla, jeste. U tome je i neka vrsta naše šanse i šanse za neka buduća zanimanja. Jednostavno da iskoristimo to, što bi se reklo, naše i geografsko podneblje i tu razuđenosti u samu našu prirodu. Mnogi preduslovi postoje za to. I preporučio bi da svugde da ima te prirodne izdašnosti, gde ima nekog prirodnog ambijenta ili da ljudi upotpune taj prirodni ambijent i da se krene, što kaže, jer za bavljenje ovim potrebno je strpljenje, potrebno je dosta vremena da se neki prostor izgradi u ovom stilu, jer to nije konvencionalna gradnja koja se brzo završi, već to radi sa starim materijalima, izvornim materijalima i dosta duže traje, ali je interesantnija mnogo i mnogo prihvatljivija i za goste i za prolaznike i na kraju se postigne adekvatan efekat. Ovde za budući period i tekako ima planova. Sa našim domaćinom obišli smo neki od njih. Etno selo Stolovo je dobilo blagoslov i započelo izgradnju crkve. Sada predstoji da se dovrši ovaj temeljni deo, radovi su u toku. Pošto smo dobili blagoslov od vladike i usaglasili smo se da se crkva zove Sveta Nedelja. Iz prostog razloga što se na 100 metara odavde nalazi ostaci manastira Sveta Nedelja, kao i je iz 13. veka. Ostalo nešto od nekih delova, nekih kamena, nešto kamena i ovo. I bila bi jedna od bogomolja koja je, eto, za putnika, namernika je i najbliže s autoputa da se direktno izađe do tog verskog objekta. Ovde je urađena osnova za zvonik, dole je urađena neka osnova za sveće, za paljenje poklona i bi u toku sledeće godine da tu gradnju finaliziramo. Ovde je planirano jedno novo jezero i koje bi bilo sa mogućnošću za kupanje i to bi bilo nešto poluzatvorenog tipa za ljude koji su na smeštaju. Oprema je delom ugrađena, cevi odvedene su u podrumu onog tamo objekta koji se sada gradi. Međutim, veliko je, nisu ni takva vremena, pa sada radimo na njegovom smanjenju. Znači, bit će to nešto trebalo da bude površina preko 1000 kvadrata. I to jeste interesantno, ta velika vodena površina. Sada bi trebalo bude neke upola od toga i evo sad su radovi na njegovom smanjenju, prilagođavanju ovim sadašnjim, što kaže, uslovima. Jer to se ukazalo kao potreba. Ljudi kad dođu sa decom, pogotovo malom decom u letnjem periodu, na 2, 3, 4 dana, kad je sve ovde fino, ali neka rupa gde mogu da se ohlade, da se malo raslade i onda da ne bi ljudi mogli lutali evo, tu bismo napravili taj sadržaj mali za taj kao bazen, ali bi bio u obliku jezera što se uklapa u ovom ostalom ambijentu. Tako da je to... Znači, sledeći put obavezno da ponesemo i kupaći kostim.
Ovako izgleda skromnija varijanta trpeze restorana Etno sela Stolovo. Predstavite šta je posluženo. Ovde imamo ovako da počnemo, ovo je recimo moravska salata. Ona se radi od paradajza koji se prethodno ljušti, od pečene paprike i praziluka. Čuvena moravka. Čuvena moravska salata. Ovo je kačamak sa sirom i dimljenim mesom, domaći ajvar, čvarci, kajmak domaći, sir, ovo je svadbarski kupus, ovo je pogača koja se u furuni peče zidanoj, normalno kiseli kupus, teleća čorbica i ovo je teleće pečenje, teletina ispod sača, da. A to nije sve. Upravo stiže gurmanski spektakl. Izvolite, prijatno. Ovo je stolovo daska za 4 osobe. I ono je jedan od naših najprodavanijih, zato što u njoj ima od svega pomalo. Znači imamo giros, ražanj, suflaki, što bi rekli. Onda imamo pileći ražnjić rolovan, domaću kobasicu koju ovde radimo, dimljenu vešalicu, ćevape koje ovde isto radimo. Danas smo videli kako se krčka kupus ispod sača, pa da ga probamo kako je ispao. Evo, može, izvolite. Samo malo. Njegovo krčkanje traje malo duže, ono je neki 3-4 sata. Zato hoću i da probam. Ajde, izvolite. Au, baš je dobar. Kažite mi, kobasice sami pravite? Da, tu pravimo kobasicu i tu pravimo roštilsko meso. Da probamo parče i kobasice. Ona je malo prodimljena. Da. Ovde u pušnici se dimi i kobasica i dimljena vešalica. Da, videli smo danas da se dimi meso. Odlična je. Tajna je u recepturi. Jeste da čovjek to voli i da pre svega mu imperativ bude da gost bude zadovoljan. Ako to ne postignemo, da je gost zadovoljan i da je zadovoljan hranom, sve ovo drugo uzaludno uložen trud i napravljeno. Domaćine Stojadine stole svaka čast na stolovanju u etno selu Stolovo. Danas smo imali zadovoljstvo da predstavimo etno selo koje može da posluži kao obrazac, primer drugima zbog načina kako je nastalo, kako funkcioniše i kako čuva i na pravi način predstavlja najbolju tradiciju i kulturu života ovih prostora. Našim gledalcima bih preporučio da vas obavezno posete, sigurno se neće pokajati. Želim da u budućnosti uspešno realizujete sve što je započeto, pa da se uskoro ponovo družimo i napravimo novu emisiju. Hvala i vama. Hvala na poseti, hvala na ovakvoj divnoj prezentaciji. Svakako predstoji još mnogo ovde i radova i gradnji, ali eto, koliko se uradi. Što ono kažu po narodnoj, mi planiramo, a Bog se smeje. Šta će biti, vidjet ćemo, sigurno će još mnogo toga u narednom periodu biti dograđeno i izgrađeno i da se ovaj prostor još više oplemeni i da služi za prolaznike i da služi, eto, za turiste i narodu. Do sledećeg susreta, svako dobro. Hvala i vama, svako dobro i sretan put i dođite nam opet. I dovedite vaše prijatelje i goste i preporučite nas.